Dobar dan, poštovani gledaoci. Ukoliko želite da budete u toku sa svim dešavanjima kako u svetu, tako i kod nas, na pravom ste mestu i u pravo vreme. Moje ime je Irena Atanasković-Hrnjak i želim vam dobrodošlicu u novi Pink World News. Počinjemo! Istina o najvećim estradnim krađama će iznenaditi javnost, ali uznemiriti mnoge. Nedelja za nama bila je i više nego burna kada su poznate ličnosti u pitanju. Najpopularniji Exit festival počinje u julu mesecu, a tim povodom naš današnji gost je PR Exita Teodora Miljković. Naše poznate ličnosti nikada ne miruju. Pogledajte šta se to zanimljivo dešavalo u proteklih 24 sata. Šta mi vredi to što imam kada nisam pokazao svima? Ovom rečenicom vode se domaći celebriti pa u svoje domove vole da ugoste pripadnike sedme sile. Uživaju dok na svoje Instagram profile postavljaju fotografije sa svojih adresa, a samim tim nisu spremni da na tu istu adresu dočekaju i nepozvane goste, u narodu poznatije kao lopove. Vipovci vole da se pohvale skupocenom garderobom, prepunim garderoberom, nakitom od nekoliko hiljada eura, otvoreno govore o novcu koji troše na torbice, cipele, godišnje odmore, pa su glavna meta dobro organizovanih grupa za pljačku. Na svojoj koži pre samo nedelju dana osetio je i Saša Popović kako to izgleda kada se posle rođendanske proslave vratite u porodični dom iz koga su lopovi izneli vredan nakit, poverljivu dokumentaciju i štetu procenjenu na 100.000 eura. U domu na Bežanijskoj kosi lopovi ostavio DNK otiske pa se i dalje traga za počiniocima. Velelepni dom na Bežanijskoj kosi samo je jedan u nizu iz koga je izneto bogatstvo u vlasništvu javnih ličnosti, jer ista sudbina zadesila je i Dragicu Radosavljević-Cakanu, koja je više puta govorila kroz kakvu je traumu prošla kada je u svom domu zatekla nered koji su iza sebe ostavili lopovi. Lea Kiš godišnji odmor prekinula je baš zbog pljačke koja se dogodila u njenom domu, a na ovu temu žalila se i Vera Matović, koja je zbog lopova koji su ušetali u njenu vilu na Dedinju prestala da u istu dovodi sedmu silu. U domu na Bežanijskoj kosi Goca Lazarević doživjela da se licem u lice nađe sa lopovom koji je uz pretnju nožem iz kuće izneo vrednosti koje je našao na stolu. Vesna Zmijanac i danas ne zaboravlja da je njenu vikendicu na Bukulji posetila organizovana grupa lopova koja je iznala stvari vredne 10.000 evra. Krađu je prijavila policiji, ali počinioci nisu nikada otkriveni. I dok su nekima lopovi zavirili u domove, Aci Pejoviću pokrali su vinograde, iščupali lozu i šteta je bila velika. Folker se nerado priseća ovog nemilog događaja, baš kao i Marija Šrifović, da je više puta ostala bez automobila koje nikada nije pronašla. Sa druge strane, ne smemo zanemariti ni to da je Bora Đorđević opljačkan u glavnom gradu Francuske kada mu je ukradeno ono najvrednije, sveska sa stihovima, a u istom gradu, oči u oči sa lopovom srela se i planetarno popularna Kim Kardashian. Zorani Pavić nije trebalo da ode do Pariza kako bi ona na sred ulica ostala bez tašne. Njoj se to dogodilo u našem glavnom gradu. Pevačica je istakla da je stajala pored automobila kada je nepoznati muškarac prišao i nasilno uzeo torbu i otrčao sa lica mesta. Radiša Trajković Đani i dalje žali za skupocenim satom koji, zahvaljujući lopovima, više nije u njegovom vlasništvu. Novopečena mama, Nataša Bekvalac, ne zaboravlja da je na koncertu Madone u Amsterdamu ostala bez torbice i dokumenata, baš kao i Jana Nikolić, koji su nedavno lopovi za automobila na Vračaru ukrali torbicu sa dokumentima i telefonom. Dakle, kako stvari stoje, nije ni čudo što pojedini sa sobom vode obezbeđenje, što mnogi kriju adrese i što tarife za nastupe ne govore javno. A priznaćete, imaju razloga za brigu, jer nisu im samo za leđima paparaci, već i lopovi. Sezona je druženja u pozorištu, pa smo tako protekle nedelje više puta aplaudirali proslavljenim glumcima i čestitali im na uspešno odigranim predstavama. Bela kafa, predstava sa kojom se pozorišna ekipa više puta poklonila u Narodnom pozorištu, bila je dobar povod da se nakon dužeg vremena družimo sa Olgom Odanović, koju gledamo i na malim ekranima u seriji Šifra Despot, koja se emituje petkom, subotom i nedeljom od 21 čas na televiziji Pink. Uživa u radu pred filmskom kamerom, ali joj jednako
jednako prija i pozorišna scena na kojoj nikada nije odbila ulogu. Odbila sam jednom i to mi je bilo užasno žao, ali jednostavno takve su okolnosti bile. Ja sam imala neki posao koji sam pre toga počela da radim, tako da je bilo nemoguće da uskladim sve to. I eto, to je iz opravdanih razloga, prosto iz tehničkih razloga nije bilo moguće. Inače, stvarno nisam nikad odbila nijednu podelu, nijednu gradivu. Uvek prihvatim. Po 50. put Andrija Milošević i Viktor Savić poklonili su se publici i predstavom 39 stepenika, u kojoj promene čak 20 uloga. Nakon uspešne predstave, Viktoru Saviću nije bio problem da govori i na privatne teme, pa nam je istakao da se nestrpljenjem priželjkuje da osnuje porodicu. Maštam, naravno, da imam porodicu i da, naravno. Pa svako zdrav bi trebalo mašta upravo tome. Sa druge strane, njegov kolega i partner sa scene, Andrija Milošević, govorio nam je o izazovu kome se svaki put raduje dok igra predstavu 39 stepenika, jer je ovim brojem uloga u jednom komadu nadmašio i samog sebe. Izazov. Zato smo nas dvojica ovo i uzeli, s obzirom da imamo tako tu sličnu motoriku scensku i onda i tu energiju. Za ovo treba, mi smo ovo radili 5 mjeseci. I za ovo stvarno treba dosta da se napravi ovako nešto. Ni na muzičkoj sceni nije bilo manje zabavno. Ana Bekuta i Subota u Subotu obraduje svoju publiku novim pesmama, a nama je pre 7 dana otkrila da Milutin Mrkonjić ne reaguje pozitivno na svaki njen poslovni poduhvat. On se ne meša mnogo, on može da kaže to mi se sviđa, to mi se ne sviđa. On uglavnom preferira pesme koje imaju radost u sebi i dobru pozitivnu poruku, samo ljubav. Zapravo, ja sam sad ovom prilikom ubacila i nekoliko pesama za koje bi on rekao, meni se to ne sviđa, ja to ne volim. Dakle, prolećne temperature u naš grad donele su brojne aplauze, poslovne novitete, ali i premijerne izjave o kojima će se pričati i naredne nedelje. Poštovani gledalci, na vaše i naše veliko zadovoljstvo sa nama danas Teodora Miljković, PR Exita. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, hvala na pozivu. U julu mesecu Exit. Jeste, upravo. Exit da. Festival, 18. po redu. Zaista punoletstvo hoćete slaviti? Kako nećemo, pa mi svake godine nešto slavimo. Ove godine smo po drugi put osvojili nagradu za najbolji evropski festival, tako da je slavlje već krenulo od početka godine. Naravno, slavimo i punoletstvo u julu. Exit Festival se održava od 12. do 15. jula na Petrovaradinskoj tvrđavi. Dolaze nam kao i uvek najveći svetski izvođači. Evo, nedavno smo objavili da dolazi najpopularniji hip-hop i rap sastav Migosi, sigurno si čula za njih. Oni su sarađivali sa velikim zvezdama poput Drake-a, Justina Biebera, isto tako bili su nominovani za 2 Grammy nagrade. Zaista su izuzetno popularni. Pored njih na Petrovaradinsku tvrđavu nam stiže i rock kantautorka LP, koja ima možda jedan od najprimećenijih ljubavnih pesama decenije. To je pesma Lost on You. Ona je takođe pisala za Rihannu, Christinu Aguileru, a pored nje ponovo na Exit Festival dolazi David Guetta, koji će ovo punoletstvo zatvoriti i zaključiti. On je zaista jedan od najuspešnijih muzičkih producenata 21. veka i jedini DJ kome je pošlo za rukom da proda preko 50 miliona singlova i albuma, tako da očekujemo nezaboravnu žurku još jedna. Po čemu će biti malo drugačiji, s obzirom da je eto, punoletstvo, hoće malo biti drugačiji nego prošle godine? Produkcijski svakako. Mislim, samim tim što dolazi David Guetta, jedna od zanimljivosti jeste da zahteva, da kažem, posebnu produkciju na glavnoj bini Exit Festivala, tako da će nas očekivati, pored toga što će uživati naše uši na samom nastupu Davida Guette, i vizuelno ćemo doživjeti neku, jel te, ekstazu i katarzu, ali isto tako svake godine mnoštvo iznenađenja pripremamo za sve naše fanove, međutim, o tome će biti blagovremeno obavešteni, ne možemo sada sve da otkrijemo. Da. Hvala ti puno na ovom gostovanju, mi se vidimo naravno još koji put do Exita. Da, hvala ti još jednom. A mi, poštovani gledaoci, nastavljamo dalje. Na sredini smo od današnjeg druženja, a do kraja Pink World Newsa gledat ćete. Pogledajte koji događaji su obeležili nedelju za nama. Šta nas očekuje u martu mesecu, otkriće nam naš današnji gost, astrolog Vladimir Vladić. Stefan Đurić Rasta nedavno je priredio fanovima zabavu do ranih jutarnjih časova u Novom Sadu.
Nedelja iza nas donela je za sobom dobre muzičke vibracije, jer posle dužeg vremena u Srbiju došao je Džibuni i on je po prvi put otvoreno govorio o pesmi Cesarica, koju je napisao sa svega 24 godine, pa ne čudi što je ova izjava izazvala pre 7 dana lavinu komentara. Dobro je da sam napisao to onda, iako i normalno nisam ja o nju onda želio pjevati, jer mi je bila velika čast da je Oliver želi pjevati. A i bolje njemu je onda je bolje ta pjesma ležala njemu s obzirom na njegovu dob i meni na moju, bez obzira što sam to napisao, ali jednostavno mislim da ne treba uvijek stavljati ego na prvo mjesto. Sa druge strane, Milan Stanković pre 7 dana izjavio da priprema novu pesmu, a da pesma neće biti balada jer te pesme čuva za 40. A iskoristio je priliku i da demantuje naslove da ne želi da mu devojke prilaze. Kad nešto osjetim i želim, sam ću prići. Nisam rekao da mi nikad nemojte da mi prilazi, ne daj Bože, samo nastavite. Seka Aleksić u nedelji iza nas posjetila je Bosnu, gdje je bez straha nastupila u diskoteci gdje je posljednji put prekinut njen nastup zbog dojave o bombi. Ja nisam o tome razmišljala, da vam kažem iskreno, nekako tim ljudskim glupostima se ne bavim. Ja samo znam da ću ja kao profesionalac odraditi svoj deo posla kao što sam to uradila prošli put i da će biti dobra atmosfera. Ono što je najvažnije je da je to i kad je bio taj problem prošli puta da je ovo bombe, da su ljudi prosto bili napolje čekali da krene nastup i onaj koji je imao nameru da nešto naža učini tim ljudima, organizatorima ili možda i meni, nije uspio u tome. Ništa manje zabavno nije bilo ni na nastupu Saše Matića. Nakon dve beogradske arene otkrio nam je da su mu sve želje ostvarene i da je osjećaj nakon takvog uspeha neopisiv. Ma sjajno, ljudi moji, to se ne može opisati rečima. Ja još sam pod utiskom, ne znam šta. Jedino što me malo buni, to je što me brine malo, to je da malo krčimo od jutra, ali dobro, bit će to okej. Muzička scena Srbije protekle nedelje imala je čime da se pohvali, a u istom ritmu nastavljamo i naredne nedelje. Poštovani gledalci, sa nama danas poznati astrolog Vladimir Vlajić. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan. Prošlog puta smo napravili malo izuzetka, pa smo komentarisali mnoge poznate ličnosti kao i reality zadruga. Sada si došao drugim povodom, a to je da ispričaš našim dragim gledalcima šta ih očekuje za mjesec mart što se tiče svih horoskopskih znaka. Tako je. Na početku marta su onako aspekti bili nekako relativno mirni. Sve se tokom protekle nedelje prebacilo u znak ovne, tako da smo svi postali dinamičniji prosto. Prvi znak ovna, nekako je u najboljoj poziciji kada je u pitanju ovaj mart mesec. To su Venera, to je Merkur u njihovom znaku, tako da imaće mogućnost da biraju, bilo da je u pitanju ljubav, bilo da je u pitanju posao. Malo bi trebalo da pričuvaju svoje zdravlje, neke stare zdravstvene tegobe mogu da izađu na površinu kraja marta, ali suštinski za ovnove jako, jako dobar mesec. Gde god da se nađu, mogu da upoznaju nekoga, brinuće ih nešto financije, preko posla će imati mogućnost za neko interesantno poznanstvo. Međutim, rekao bih da će nekako više raditi nego priželjkivati taj emotivni deo, no taj deo priče će se nekako spontano rešiti kraj marta, početkom aprila, tako da ne bi trebalo nešto previše da brinu. Bikovi isto tako negde razmišljaju šta da menjaju kada je u pitanju poslovni deo, da poprave prosto svoje financije. Moj savjet da se ipak negde malo opuste i da rešavaju te neke probleme iz prošlosti, a da će tokom aprila i taj poslovni deo polako, spontano i jednostavno doći na svoje. Bikovima je ovaj mart emotivno malo naporniji. Sve ono što im se nudi im se ili osoba koja je dosta starija, dosta mlađa, ili osoba koja je zauzeta, što bikovi će negde smatrati izvesnim ograničenjem kada su u pitanju dešavanja tokom marta. Biće tu negde oko 18. 19. jedna onako prilično dobra šansa za ulazak u vezu, po meni najbolja kada je u pitanju mart, tako da bikovi samo napred u tim danima. Što se tiče zdravstvenog dela, negde potencijalni problem sa nesanicom je nešto što bikove može da muči tokom
celog marta. Blizanci mogu da upoznaju nekoga preko prijatelja u tom emotivnom delu ili nekoga koga smatraju prijateljem da im jednostavno izjavi ljubav, tako da će ovo biti mesec iznenađenja za blizance. Poslovno će se nešto vratiti korak unazad da bi rešili i napredovali u drugoj polovini aprila, ne marta. Ovaj mart će biti još uvek nekako u izvesnim pripremama i relativno miran. Zdravstveno, mogući bolovi u zglobovima, potencijalni problemi sa kolenima prvenstveno i taj psihosomatski moment koji je najnaglašeniji u drugoj polovini marta. Što se tiče rakova, za rakove je ovo jedan vrlo interesantan period, malo više nervoze, ali rakovima to treba da bi ih jednostavno pokrenulo. Odličan im je aspekt komunikacije sa ljudima na položaju, tako da bi to rakovi trebalo da iskoriste i da razreše jednostavno neke situacije koje traju, boga mi, još od nove godine. Tako da rakovima vrlo dinamičan mart, možda će se malo više žaliti, ali uspevaće da privedu kraju sve ono što su jednostavno osmislili i zamislili u prethodnih par meseci. Emotivni deo vratit će im se verovatno neko iz prošlosti, svakako misle na nekoga koje na neki bar simbolički način već pored njih, a za neke eventualne novine ipak će sačekati april mesec. Što se tiče njihovog zdravlja, standardni problem je želudac, stomak, sklonost ka prehladama i to je naglašeno i u martu. Lavovi čekaju period od 23. marta i to će biti jedan onako posve dobar period za sve lavove, što ne znači da se ništa do tada neće dešavati, rešavati. Već od 7. marta su ušli u nešto povoljniji period kada je u pitanju ljubav, kada su u pitanju komunikacije i prosto do tada će se već nešto emotivno i desiti. Nakon toga ide taj povoljan poslovni deo, tako da lavovima neće biti miran mesec svakako, čak šta više, ta gužva se nastavlja u aprilu i nekako lavovi će onako sedeti kao pravi kraljevi i nekako birati šta je to što im odgovara, odnosno ne odgovara. Device su bile u jednom onako dosta teškom periodu. Device sada imaju mogućnost da neke probleme iz prošlosti razreše koji ih dugo unazad muče, tako da za device će u tom kontekstu biti vrlo produktivan mesec. Jeste da će se baviti nekim problemima, ali mi to vrlo bitno da razreše, a razrešit će ih do sredine aprila, boga mi koliko vidim. Tako da taj deo priče ide dobro, emotivni deo je isto tako jako dobar, naglašena seksualnost, naglašena mogućnost susreta sa ljudima koji su vrlo komunikativni, koji mogu čak i da im pomognu u poslu, tako da samo napred. Što se tiče vaga, vagi će se malo više baviti drugima nego sobom kada je u pitanju ovaj mart mesec, dosta je povoljan za naročito zauzete vage, slobodne vage će privlačiti zauzete partnere ili partnerke, tako da je to jedina mana ovog marta meseca. Ako žele nešto novo, nešto rasterećujuće, ipak će sačekati april mesec. Ono što je nešto lošije jeste taj zdravstveni moment, glava je nekako na udaru i donji deo kičme, tako da bi vage trebalo da povedu računa o tome. Škorpioni nikako da zadrže novac u džepu. Od samog kraja marta je situacija nešto bolja, tako da će malo skupiti svoje prste i zadržati ovaj neki novac u svom džepu. Poslovi će nekako naglo da krenu od 20. 21. marta, tako da i taj deo priče će ići mnogo rasterećenije i do samog kraja meseca škorpioni će već imati onako neku potpuno drugačiju sliku kada je u pitanju i taj poslovni i taj emotivni deo. Škorpioni koji su sami mogu preko posla da upoznaju nekoga ko bi im bio vrlo interesantan, jer dosta svoje snage i energije usmeravaju upravo u to životno polje, tako da škorpionima negde kako bude prolazili dani u martu, bit će sve bolje i bolje. Zdravstveno, nemam tu šta nešto puno da napomenem, sem da čuvaju malo digestivni deo, znači želudac, cvarenje i taj deo priče može prosto malo da neštima tokom marta, naročito sredinom marta. Strelčevi u mnogo boljem periodu od 7. marta pa nadalje. Emotivni deo se pokreće jako, jako dobro. Tu će imati mogućnost da biraju jednu osobu koju će upoznati na nekom javnom mestu, na nekoj proslavi. Druga osoba se pojavljuje kroz posao. Biće tu nekih vrlo interesantnih priča, tako da strelčevi imaju i više nego dovoljne mogućnosti da uđu u vezu. Zauzeti strelčevi traže malo više individualizma
ili će jednostavno pokrenuti priču nekakvog zajedničkog života, ulaska u brak i prosto tako nekih ozbiljnijih stvari u kontekstu proširenja porodice i već postojeće veze. Zdravstveno vratni deo kičme je stelčevima problematičan potencijalno tokom celog marta. Jarčevi se spremaju za jedan jak udar Marsa, prosto jedne potpuno drugačije energije u odnosu na njihovu osnovnu energiju, tako da će se Jarčevi onako vrlo ubrzati kada je u pitanju Mart, mnogi saradnike će iznenaditi i to je njihov glavni adut, moram priznati, kada je u pitanju Mart mesec. Mogu da očekuju podršku, pomoć prijatelja kada su u pitanju poslovi, pa i kada je u pitanju privatan deo, tako da će to biti vrlo dinamičan mesec za Jarčeve. Neke novine kada je u pitanju emotivni deo, više su vezane do duše za april mesec nego sada za mart. Biće tu nekih starih ljubavi, ali nisam siguran u kom pravcu će to tačno ići za Jarčeve. Vodolije imaju potrebu da fasciniraju ljude oko sebe, često će imati pozive za neka zajednička druženja, tu će biti nekih interesantnih flertova, međutim vodolije su onako pikirale jednu osobu i ne odustaju od toga. E, taj deo priče može da se razreši upravo u zadnjoj nedelji marta, eventualno prvoj nedelji aprila, tako da vodolije samo napred. Vaša upornost će se isplatiti, a poslovno isto tako stići ćete do bar dve osobe koje će biti vrlo značajne, vrlo interesantne za taj neki dalji poslovni razvoj, naročito tokom maja meseca, bogami. I na kraju, što se tiče samih riba, ribe su imale te neke blagodeti tokom februara, boravka Venere u njihovom znaku. Sada već ribe imaju potrebu da razrešavaju stvari kojima su nezadovoljne, jedan onako jak energy boost za njih. Prvo će to negde razrešiti upravo sredinom marta, nakon toga krenuti potpuno rasterećenije dalje. Ribama se pojavljuje neko preko posla, a boga mi kraje meseca i neko preko kraćeg puta. Divno, savršeno. Dakle, lepših onako novosti si nam doneo. Mislim da će, da, svaki znak... Ono što moram negde da napomenem je da je retrogradni Merkur od 23. marta pa sve do 15. aprila. To nije period za neke novine u kontekstu potpisivanja ugovora i pokretanja takvih prosto nekih stvari. Tako da onako na globalu savjetujem sve gledaoce da se suzdrže od nekih onako bitnih pokretanja u tom periodu. Divno, hvala ti puno. I samo mi kaže za kraj, gde te mogu naći ovi naši gledalci, ako imaju neka pitanja? Naravno, tu je uvek moj Facebook profil sa nekim interesantnim informacijama, Vladimir Vlahić. Da, hvala ti puno još jednom. Hvala vama. A mi, poštovani gledalci, nastavljamo dalje. U narednim minutima uživajte u vašem omiljenom prilogu iznenađenja. Kažem da je iritantno, to što zoveš me konstantno. Krivac za njihovo poznanstvo i saradnju bila je muzika koja ih je spojila, a potom donela i ljubav koju su na početku vešto krili od očiju javnosti. Ana Nikolić i Stefan Đurić Rasta iznenadili su mnoge kada su se tajno venčali, a potom i dobili ćerku Taru. Malo ko je očekivao da će se ubrzo nakon toga ovaj par razvesti, ali na kraju svega i pomiriti pre samo mesec dana kada su se poljubili na velikom koncertu u Makedoniji. A da je posle svađe sve slađe, potvrdio nam je i sam Rasta pred zakazan nastup u jednom novosadskom klubu, što je ujedno i naš događaj nedelje. Svaki album ima svoj neki moment i prati neko dešavanje, prati neki naš prosto život. Naravno, to će se vidjeti kroz ovu etapu, kroz moj album, njen album. I prosto mi živimo tu muziku, zato se izazvam spominjem da li kroz album ili kroz posao. Prosto to je naš život i tako smo se upoznali, tako i funkcioniše. Stefan Đurić u prepunom klubu u Novom Sadu, kako smo i očekivali, priredio je fenomenalnu žurku do ranih jutarnjih časova, a s obzirom na to da su on i Ana istovremeno ljubavni par i poslovni saradnici, zanimalo nas je kako uspevaju da nakon svega što su prošli zajedno, razdvoje privatan život i poslovnu saradnju. Prosto, toliko smo iskreni u svemu, pa čak i u tom poslu, tako da ne postoji tu nekog glumatenja, sve što ona peva i sve što ja pevam, prosto jeste život i prosto to je nekako, ljudi to znaju, valjda nas zato i vole.
Potom nam je otkrio i gde se trenutno nalaze njegova lepša polovina i njihova mezimica Tara. U ovom trenutku kući, naravno, mislim da obe spavaju, tako da tu sam da održim da održim kao jedini budan član familije i da radim. Trenutno jedan od najpoznatijih estradnih parova sigurno će još dugo biti u žiži javnosti, kako zbog njihovog privatnog života, tako i zbog velikog broja obožavaoca njihovog muzičkog stvaralaštva. Višemilionski pregledi njihovih pesama na popularnom YouTube-u razlog su više da što pre objave i novi spot. Na tome sad trenutno radimo. Očekujem da će biti, obzirom da radimo sad na njenom albumu, tako da biće uskoro. Mi smo sigurni da njihovi fanovi željno iščekuju nove pesme i spotove i da su presrećni zbog njihovog pomirenja. Pa ne sumnjamo da će u novim projektima Ana i Rasta biti još bolji i da će zablistati u 2018. godini. Nova doza najsvežih vesti vas očekuje sutra u isto vreme i na istom mestu. Preporuka za vas je da nas pratite na kanalu Pink World, Pink 2, kao i da na portalu pink.rs saznate sve najvažnije vesti. Prijetno večer!